Dobro, ljubavi. Dobla, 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 dobla. Ej! E, da vidimo šta je. Vidimo čemu se radi. E, matke! Evo patiku obrišeni. Čije ovo stovo? Vrto, mislim da je moj, mislim da se peđa na stovo. Ja što bi je bilo. Mislim da je moj. Ne, sad za Majevo. Jao, samo nemoj da je poradić. Bolje da ćutim. Može. Draga Elito, danas ćete igrati igru Istina ili izazov. Pre svega je neophodno da apsolutno svi sednete za sto. Igra će biti organizovana na sledeći način. Slušajte, slušajte. Na sledeći način, započinje vođa tako što prvu osobu sa svoje desne strane pita da li želi istinu ili izazov. Ukoliko ta osoba odabere izazov, vođa ga daje. Ukoliko taj učesnik odabere istinu, vođa postavlja pitanje na koje ovaj učesnik mora odgovoriti iskreno. Nakon toga, učesnik sa vođine desne strane postavlja istinu ili izazov prvoj osobi koja sedi sa njegove, odnosno njene desne strane, i tim redosledom igrate sve do kraja, dok krug opet ne stigne do vođe. Potrudite se da pitanja budu što interesantnija, izazovi što zabavniji, a samim tim i da igra bude što kvalitetnija. Dakle, uvek postavljate pitanja, odnosno izazov osobi koja sedi sa vaše desne strane. Počinjete od vođe, neophodno je i da izazov i pitanja uvek budu drugačiji od prethodnih, kao i da budu što kreativniji i zanimljiviji. Pozdrav, veliki šef. Nema lopte, postavljaš osobi pored sebe. I u krug ovako. Hoćete sesti za sto, konačno? Ajde. Znači, piše u pismu, svi morate biti za stolom. Znači, ona je znao za pola stola. Ajde, kad krenu sedno. Ajde, vrši. Dok se ne završi. U pismu piše da svi moraju biti za stolom, a ne na garniturama. Jer se ide u krug. Ljudi, mora u krug da se ide. Piše u pismu da svi moraju za stolom, a ne na garniturama. Nemam pojma. Ne znam, nekako se snađite zbog... Zbog izazova, istine. Sedajte za sto, ljudi. Neka sedi i ovde neko, ima mesta, ima jedno mesto. Ljudi, morate za sto. Dobro. Ok, tako piše u pismu. Ide onaj deo i nastavi se na luku, ajde jebote. Dobro, možemo da počnemo. Znači, Aneli, istina ili izazov, šta ćeš? A šta je...